Evo smo u centru Milana. Ovo je tvrđava do koje sam jedva stigao i sad sam zaboravio kako se zove. Ali setit ćemo se usput dok odemo do Duoma, do glavnog trga, pa ćemo se vratiti, pa ćemo snimiti. Ali zaista je ogroman tvrđava, ogroman. Spremamo se da idemo do centra, do Duoma. Evo upravo je pola devet i moglo se čuti na sve strane kako počinje misa u Milanu i kako su sve crkve zvone. Ovo je dvorište hotela iza. Idemo polako. Doručak, pa kretanje. Evo još jedan dokaz da je jutro pametnije od večeri. Mama! Vidi se koliko je lepši snimak tvrđave koja je u samom centru Milana. Tamo je glavna ulica i Duomo, kako oni zovu, ja? I idemo tamo. Evo, pešačka zona. Zmajovina Milana. Jedan izlog s dečim cipela. Evo, beta, napredno, pandule ješte. Nedelja je 10 sati, ali mnoge radnje rade. Upravo se otvaraju. Evo ih preko. Eto, jedan deo arhitekture u pešačkoj zoni, nešto pre Duoma. Kafići svi rade već, otvaraju se. To je normalno, to i kod nas radi nedelja. Ali za radnje se baš čudimo da neke rade. Jedan prelep trg. Skoro pred kraj pešačke ulice i ispred katedrale ili doma, kako ovde kažu u Italiji. Centralni trg u Milanu. Duomo, katedrala, kako oni kažu. Ovde smo Duomo kažu, oni, a mi katedrala bi rekli. Vrlo specifična. Poznata kao objekat u Milanu. I ceo trg, vrlo lepo. Ne, Uno, ostavljaj, gde šećeš, sad ću te razbiti. Mesto gde je sniman poslednji krug u Monci, je tako te? Ne znam vas da idem. Jeste. Nećemo da idemo. Čekajte da vas slikam. Pa da slikaj nas, ali nećemo da ulazimo zato što tamo kuža. Ej, direktorka! Na trgu ispred katedrale. Jedna velika manifestacija, skup Ferrarija. Svih krajeva Italije i sveta. Žuti, crveni, naravno najviše crveni. Ne znam šta je u pitanju koja manifestacija, ali nešto je vezano za Ferrari, sportske automobile, sigurno. Mama, mama! No, strop iznad hodnika kojim idemo pored. U zivicu centralnog trga. Da vidimo ove malo automobile izblize. Da, definitivno Ferrari. Raznih vrsta. Thank you.
još jedan baš fascinantan hol. Izlaz trga. Ispred nas je zaštitno staklo i unutra ne može da se uđe, samo vernici koji su na misi. Evo, mi ćemo kroz ovaj mali prolaz snimiti šta ima unutra. Evo, ovo je unutrašnje crkve za vernike. Crkva je zaista ogromna. Misa se upravo završila. I čuju se orgulje. Do završetak misa. Ogromna je katedrala, zaista. Teško je to kamerom prikazati. Vitražne staklo. Fantastično, brate. Trg. Sniman ispred katedrale. Eto, bili smo tu. Idemo sad nazad polako ka kolima. I krećemo polako. Ovo, čuju se motori Ferrarija. Da, oni tamo stoje u redu. I čekaju da uđu u ovaj ograđeni deo. Gde je poslagana Ergela Ferrarija, desetine komada. Ergela Ferrarija. Levis, 500 kec, prodavnice, nedelje ujutru i rad. Jedan vidim pošto je 500 kec. Radnje rade, ali interesantno, u radnjama ne daju da se snima, tako da u Levis Toru nisam mogao da snimim, ali sam saznao cenu klasičnih 500 kec 79 ojera. Ima i nekih skupih 84,5, ali to je tu, negde oko 80. I čitav niz zaista lepih, prelepih fotografija na ulici. Sve do kraja ulice, do tvrđave, kastela. Idemo prema kolima i polako krećemo ka Veroni, Veneciji, Trstu i nadam se kući. Ako nešto bude usput interesantno, još snimit ćemo.